pravo na ličnu mobilnost. Ovo je poruka za sve političare, donosioce odluka u oblasti javnog prevoza i novinare. Većina ljudi sede u kola kad želi negde da ide. Slepima i slabovidima ovo nije moguće. Mi moramo da planiramo naše putovanje i asistenciju i do 48 časova unapred. Zamislite da vi čekate 24 sata pre nego što uđete u kola. Ljudsko pravo na ličnu mobilnost sadržano je u cilju održivog razvoja 11.2 i članu 20 Konvencije UN o pravima osoba sa invaliditetom. Prema ovoj konvenciji mi treba da možemo da planiramo, rezervišemo, plaćamo i nadziremo sami naše putovanje. Nažalost, još uvek je pravi izazov kupiti kartu ili saznati kada ti voz kasni ako si osoba oštećenog vida. Tražimo od vas da delujete sad. Obezbedite da možemo da pronađemo put do stanice, do perona ili da presednemo iz voza u autobus. Molimo da na železničkim stanicama i autobusima uključite zvučna obaveštenja da nas informišu kada polazimo, koja je sledeća stanica i gde putujemo. Učinite da asistencija bude svuda dostupna bez dodatnih troškova i u vreme kada nama odgovara, a ne posle 24 časa. Podelite ovaj video i učinite javni prevoz dostupnim svim slepim i slabovidim osobama. Za više informacije kontaktirajte SSS Savez slepih Srbije na www.savezslepih.org.rs, članicu Evropskog saveza slepih EBU. Ovaj video finansijski je podržan od strane programa Evropske unije Pravo jednakosti i građanski status.